Dakle, deco, šta je ono za danas trebalo da napišemo? Pesmu! O? Čoveku i psu! Tako je. I jesmo li napisali? Jesmo! Dobro, da vidimo. Ajde, ti, Darko, pročitaj nam ti svoju pesmu. Evo ovako. Čovek i psa. Čovek i psa, dva su dobra druga. Kad psa pojede kost, uguši se i crkne, čoveka spopane tuga. Pa dalje? Dalje? Dobro. Čovek mazi svoga psa, ja sam mala garavav. Pa dalje? I mali kuco, a veliki drug, ako neko ore, treba mu plug. Pa dalje? Juj, Bože, nije mi dobro. Kuče malo svakog dana, zbog njega me grdi nana, kuče malo, pa šta, priča samo ava. Pa dalje? Prijatelji, braćo, kumovi, bolje da ste kuče bacili. Pa dalje? Ama nema dalje! Nema dalje! Zaboravio sam da napišem pesmu jebenu i šta? Hau, više! Idem u privatnu školu, bre, jebe mi se. Gotovo? Ma, gotovu. A Darko, trebalo je malo više da radiš na tom prijateljstvu, a ne baš odmah da se uhvatiš za kosku. Ali vidi se da si se trudio. Ajde, Ana, pročitaj nam sada ti svoju pesmu. Deka i koca šetali su parkom, a na klupi sedeo narkom. An, kaže deka njemu, jel mogu da smestim kosti? A narkoman odgovara, sad će tebi koste da smesti. Dok je čika deki smeštao, kurca je po parku skakao od radosti i on se smeškao. Ovo je već malo bolje. Samo ni Ana nije mogla da izbegne kosti. Ali moram priznati, Ana, da se u tvojoj pesmi nazire neka ideja. Da vidimo ko će sada da nam pročita pesmu, a? Hajde. Da čujemo, Nebojša, tvoju pesmu. Skrrrr. Otkad znam za sebe, brate, život me je gazio. Pitam kurvu koliko košta ako nisam pazio. Prijatelji redom nestaju u tami sine. Tu su samo sline, vole me zbog količine. A čaka žvaka bum, pum žn. Žamaram po guzi dok u srcu mi je trn. Ja sam Mario koji stalno upada u zamku. Ona kurva od princeze je u drugom zamku. A čaka gaća č, bum bum bidermajer žm. Ribo učiteljice, sram da te bude. Ako ne podeliš petice, Santa Maria de la Salute. Tišina. Neco, jesi li ti napisao ovu pesmu? You know I did it, bitch! Ili si je prepisao? Pitala sam te nešto. Šta? Kako tebe tako malog život može da gazi, da ljubav odlazi od tebe, prijatelji ti nestaju u tami? Teška je to priča učiteljice, brate moje. Ovo je napisao tvoj tata, je li tako? A? Moj tata ne zna da piše uopšte. Pa dobro, onda mama. Ne znam ni kom je mama, dog. A ko je napisao? On. Tišina, deco, nije ništa smešno. Prepisati tuđu pesmu isto je kao nekoga... Šta? Jesmo! Pokrasti! Tako je. Deco, ovo je krađa.
Dobro, evo... Evo, sad ovaj. Tako si isto mogao uzeti pare od njega. Pa nema pare. Ali ima pesme. Dobro, ima pesma, čemu je problem matora, on i onako nije đak. Nego šta je? Ma on je na biciklu, bre. Ma kakav šta on radi? Šta radi? Pamprči čistačicu svake subote u sali za fizičko matora, eto šta radi, bre. Neco, tišina. Neco, to nije zanimanje. Nisam nija Neca, brate, pa čutim. E pa, meni se čini da će on od sutra da se parniči i sa tobom. Nisam rekao parniči, nego pamprči. I što sa mnom, brate, pa to je moj brat, mi smo najbolji ortači, bre. Domar Neđo, moj brat, što mene, Ma nemoj, i ti mu zato ukrao pesmu. Ma ko mu ukrao, bre, sam je dao. Neco, dao ti je da pročitaš. Da vidiš kako se pišu lepe pesme. A ti je celu prepisao. Kao prvo, nisam celu, ne svirajte Znači nešto si izostavio, a? Ma Dodo! Ma nemoj, a šta? Ovo je zarez ovo. Neco, tišina. I ja ću na kraju zbog tebe da prolajem. Pesma je stvarno lepa, samo je nisi ti napisao i šta ja sada da radim? Te damo mom tati. Pa zašto da je damo tvom tati? On šizi za ovakvim stvarima. Ma kakvim stvarima, dete? On je pisac hitova. Znam, pa šta? On za ovakve stvari plaća po 300 maraka. Pobogu, dete, o čemu ti pričaš? Realno, učiteljice, brate, pa Jalin sin je u pravu, bre. Njegov čali snima duplo gore stvari i uzima lovu, bre. Ja za ovu moju stvar mogu dobiti... Dobit ćeš 1. Fuck, dobro. Ne brini, kod mog čaleta dobit ćeš 300 maraka. Idemo posle kod njega. Dobre.